I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Mamko i dobrodošli na naš kanal. Samo kratko da vam kažem da sam izbacio ponovo video na Handami, znači ovako ću morati izbaciti dok god ljudi ne budu saznali za Handamija, iako je prvi video eksplodirao, znači za 5 dana 7500 pregleda, moram da vam objavim i ovdje da je na Handami izašao klip ponovo za sada Kodi, znači Green Revolution, tako da je izašla nova verzija, uskoro će biti još klipova, ali sam još uvijek u Sarajevu, tako da odite na Handami ako vas zanima taj klip, pogledajte ga, podržite taj kanal, pretplatite se, a mi se vidimo vrlo uskoro. Da, ćao.